Ja mislim da mi treba da gradimo sistem koji će te zapravo podržavati, a ne da kad god nam nešto je neki problem u životu, mi tražimo, jel znaš nekoga tamo uopšte, ili znaš nekoga u bolnici, i onda okrećemo te telefone, ne bi li našli pravu vezu. Pomoć, vezu, da, zato što nekako moraš da utičeš na to, a mislim, idealno bi bilo da živimo u društvu u kome ne morate nikoga da zovete, nego jednostavno stvari funkcionišu. U kojem sistem radi.